Meni je očekivano. Miki ima mnogo fanova i baš jaku fan grupu, ali mi nešto nije jasno. Mnogi ga ne vole, ali ga niko ne nominuje. To mi nije jasno. Pa eto, vidiš. To mi ne ide. To mi ne ide. Ljudi, hvala vam mnogo. Vlada upravo stiže u studio. Čekaj, ovo drugi put da te dođe. E, sad možemo, sad možemo. Pa se sposobna. Jes, ja? Pa dobrodošao, Vlado. Pa kako si? Moramo jedan samo, čekaj. Jedan, dobro. Hop. Važi. Pa, idem ja. Može. I sad ćemo ovako i... To je to. Hvala vam, hvala. Vidimo se, bili ste divni. Vidimo se, doviđenja. Vlado, tvoja pozicija ovde. Ćao, ćao. Moja pozicija ovde. E, molim ti samo da dohvati ovu olovku, s obzirom da ćeš njome pisati pismo. Vlado, zašto si utihnuo tako? Pa, negde namerno. Želeo si da odeš? Jesam. Ali zbog čega? Pošto svi kažu idem se kuće, evo ja sam im samo dao kako treba da izgleda da se ode kuće. Znači, da utihneš, nema... Nema kukanja, nema da nekome pričaš da ti si ide kući, nego lepo se skloniš, izbjegavaš situacije negde i izađeš. Pa ne znam, negde sam se posle svega onoga nekako... Jednostavno sam psihički bio pao i... Pričam? Da, samo ti izvoli mi, umeđu vremena rešava tehničke stvari. Kako si doživeo sve to što se desilo između Zrine i tebe? Pa ja sam to i rekao to veče kad se to i dogodilo. Stresno sam doživao. Baš sam stresno doživao i negde prosto mi je negde bilo žao svega toga, jer negde sam se osjećao delom krivim, ali opet sam posle imao vremena za razmišljanje, pa sam negde shvatio da mislim da krivica i nema. Ali znaš šta, mnogi su komentarisali da si ispopularizant, da si zapravo neiskreno ušao u celu tu priču sa Zarinom i da zaista joj nisi dao pravu podršku, pravdajući se time da ti ne želiš, da to nije tvoj način i tako dalje, ali ako kad čovek voli ženu, kako se ide u pesmi, da si u stvari se povukao pred nekom silom ljudi i ispao slabić. Pa dobro, možda je to negde i... Možda sam ja negde to i uradio i namerno. Negde ja nisam krio, ja sam otvoreno i rekao svoja i osjećanja i negde naš odnos se nije bio odrazio samo na taj crni sto, nego on je trajao, on je negde postao i mimo tog stola. Mi smo baš mnogo pričali. Negde nas dvoje najbolje znamo, a nadam se da je to negde izašlo napolju, da je to negde i bilo iskreno. Bar sa moje strane zaista je bilo iskreno. Ali se ona osjećala jako razočarano. I tražila je sve vreme negde vapila za tvojom podrškom, dok je bila osuđivana za sve situacije, bilo da je glumila ili nije glumila, potpuno je nevažno, ali ti kao neko koji je bio njen partner, očekivali su svi da ćeš stati i za nje i za nju. Ne sad po svaku cenu ući u konflikt sa nekim. Da, ali evo, na primjer, jedna stvar je ta, na primjer, koja ne znam da li je negde, da li se to čulo. Negde je, postojao je neki naš interni dogovor koji je važio za to da svako, to jest da ona bije svoje bitke koje je započela sama. Ja sam negde bio u nekom ćorsokaku što se tiču te neke stvari koje su se dešavale pre mene. I negde zajedničkim dogovorom je bilo tako namešteno, nekako se namestila situacija da se ja prosto ne mešam. Da negde ja nisam tražio izgovor, ja sam vrlo jasno i njoj rečito govorio izvan kada legnemo u krevet, kada se negde osamimo. Tako da ne znam, negde su neke stvari zastale na nekoj tačku i zarezu, tako da... Da, ali mnogi su mislili da je, što se kaže, šuplja priča i tvoja i njena. Jer se ta emocija prosto... nije videla. Makoliko ti priča da ste imali te dogovore i kada legnete spavate, razgovarate o ovome ili onome, ali jednostavno, osim onog prvog poljupca kad si se vratio,
Nešto se baš i nije vidjelo. Ja, Dušice, tamo, ja mislim, ne znam, ono tamo je... Proglašeni ste nekako oboje folirantima, a to ne bi trebalo da se desi kada se dvoje nađu i vole. Ili da su na pragu da se zavole. Pa da, ali ja sam ovaj negde i rekao da ja ne volim, što je normalno da ne možeš posle tri dana voleti. Tako. Kao i kod nje, ista situacija. Međutim, samo moment, izjurio sam iz auta, što je negde, ovde reality trpi sve, očigledno. I negde sve što se kaže može da ima i neko totalno drugačije značenje. Ja sam se negde vodio time da su moje emocije iskrene, bez ikakve kalkulacije, bez ikakvih zadnjih namera da nekome... Negde samo sam se osetio da ja zaista tu postavim nečiji psihijatar, a ne nečiji možda budući dečko, partner ili tako to. Ali, ukoliko je nekome koje tebi drag, zaista potrebno, pa i to da budeš nečiji psihijatar, svi mi u našim partnerima tražimo da negde budu naši psihijatri, da nas saslušaju i tako dalje. Zašto onda ti to nisi bio do kraja? Da li si smatrao da Zerini zapravo to ne treba i da ona možda manipuliše nekim stvarima, pa si sumnjao u to ili je zapravo nisi dovoljno poštovao, pa zbog toga nisi ni bio njemu? Ne, ja nju nisam dovoljno upoznao. Prvenstveno to i negde sam ja osetio da... A međutim, ja sam svo vreme do kraja bio bukvalno uz nju. Znači, nije postojao moment kada ja nisam jedno, kada ona nije bila prisutna tu. Mene negde generalno pokolebala čitava ta situacija one nedelje ljubavi. Jer mi smo trebali da učestvujemo. Ja sam čak i učestvovao bez nje. Ona nije bila tu tada. I negde mene to sve negde unazadilo i ja sam se prosto povukao. Neka bude da sam se... Mislim, nisam, prosto to tamo je nemoguća neka atmosfera, nemoguća situacija. To su neke stvari koje vuku jedna drugu. Tu nisu čista posla od ranije. Tu se sve vodi da sam ja u jednom momentu posumnjao prvenstveno u sebe što sam negde poverovao u neke stvari, a opet posumnjao i u nju donekle. Što sam i njoj rekao, naravno, bez jedne ružne reči, bez jedne nečega da nekoga napadne. Koliko misliš da je Zerina zapravo iskreno radila sve te stvari koje se dešavale, sve te situacije u koje je dolazila, koje je bilo strašno teško gledati, i da li si se povukao baš zbog toga što si počeo da sumnjaš da li su istinite ili fejke? Jeste, ali i to sam isto rekao. I šta su po tom mišljenju? Ali to je bilo povlačenje u poslednja tri dana. Ja sam tamo bio sa njom dve nedelje pune ili dve i po nedelje. Znači, sve je to bilo negde... Nije se... To se... Cela ta neka loša završetak se desio od nekoliko dana sam pred sam izlazak njen. Znači, nije to bilo sve vreme. To što je bilo loše, to je bilo vezano za nešto od pre. Ja jesam bio tu, ali prosto je nemoguće. A ja jesam posumnjao, to jest bio sam negde, vagao sam. Kao što jesam vaga. Vlado, pogledat ćemo tvoj profil, a za to vreme ja bih te zamolila da napišeš pismo za drugarima i da proglasiš ko će biti novi vođa. Gledamo Vlado profil. Vlada je takav i kod kuće, bre, on je, bre, ko mrtvo puvalo, ve. Vlada, bre, čovjek ne postoji. Ja, znaš šta je problem, znaš da je forum, što sam ja u stvari jednostav. Meni je samo žao što ti nećeš da se opustiš. Kad hoće, on može. Da ti izlazi u isto, dođe mi da prerežem sebi grke. Ti si stvarno nesposoban. Umre oca mi, Boga. Meni niko ne zavadi. Tebi ne treba problem, kapiram. Emotivno sam... ono, pola-pola. Imam probleme druge prirode. Koje? Pa... Ne možeš.
Ako te interesuje, nema mi problem više onaj koji sam imao. A stvarno? Da. To sad sve šljaka kako da. Treba. Već! Dobro si na tele, na. Dobro. Opa! Ovo je prilično neočekivano. Da. Ali, reći ću vam da mnogo govori i da će za drugari biti vrlo iznenađeni. A ja ću ti sad reći da ti Octopod Travel, turistička agencija sa 8 poslovnica širom Srbije, je iskusan organizator putovanja ka najlepšim destinacijama Grčke, Turske, Italije, Španije, Egipta, Tunisa i ka popularnim metropolama Evrope. Zahvaljujući konstantnom zalaganju, već 20 godina unazad Octopod Travel se izborio za lidersku poziciju i najposećeniji turistički portal octopod.rs. Octopod Travel dodeljuje nagradu putovanje za dve osobe u Polihrono. Jel planiraš možda za Rimu da vodiš? Da. Stvarno? Da, s tim što planiram da je vodim na prvo putovanje koje sam dobio na prethodnom ispadanju. Dobro. To smo se dogovorili. Aha, dobro. Ja negde i želim da se i da se čujemo i vidimo kako bude bila prilika. Negde mislim da je izvan svega ovoga, ja drugačije i funkcionišem, a i nadam se i ona. Da, vodit ću je, mislim, ako budete želela, vodit ću je, da. Dobro. Još nešto se htjela ti pitam kada je reč o tvom odnosu sa Zerinom. Koliko misliš da je, pa eto recimo, procentualno, sve ono što se dešavalo i što je, recimo, Zerina radila, ulazila u sukobe ili drugi zadrugari sa njom, da je bilo negde smišljeno i promišljeno, pozdravljate moje Ambrozije, i a koliko je zapravo, i da li je bilo iskreno? Ja se nadam da je ona prema meni bila iskrena. Ja jesam bio iskren. I ja mogu da kažem, kada sam ulazila, kada je bila za drugovizija, kada ti nisi bio tu, da je ona stvarno onako da, sa... Da, ja verujem u to i ja zaista... Sakle su i oči, zaista verujem jel dolazi u to. Vlada. Ne, ja zaista verujem u to. E sada, ono što unutra pričaju je da nije to iskreno. Da je to sve foliranje. Jel tako? Možda u senci onoga svega što je desilo na kraju. Tako je, da. To je bio kao samo začin na kraju. A opet sa treće strane, ja smatram i tvrdim i žao mi je što se sve to desilo i što je izašlo, ja smatram i onda sam rekao da je ona stvorena za ovakav program, da je ona neko ko je, ako nije učesnik, onda treba da bude deo nekog takvog projekta, da je baš idealna za reality formu. Vlada, hvala ti mnogo. Ja mogu samo da iskoristim samo jednu stvar. Da, izvoli. Prvo, zahvalim tebi. Ovo mi je četvrti intervju sa tobom. Ja mislim da ovo je bio, da imam najviše intervjua sa tobom. Da se od svih drugara zahvalim televiziji Pink, velikom šefu i na ovoj šansi. Meni je ovo prelepo iskustvo. Koliko god da sam utihnuo i da sam zaista, ja se osjećam prelepo i zaista mi je to. I s jedne strane, samo još da se zahvalim svom rođenom bratu, jer je negde uvek uz mene i možda nisam bio najbolji negde pred samu ulazak. Svaki put je bodrio. Ali eto, ja njega volim najviše na svetu. I slađi, naravno. Tako je, da. To svakako. Ja ću vam reći da je najtiražniji i najčitaniji tabloid Skandal od sutra u prodaji na svim kioscima. Skandal u novom broju otkriva kako i čime Dragana ucenjuje Marka. Sve o tajnoj prošlosti dvoje bivših zadrugara. Kažu i da se oglasio sponzor Ane Korać, sponzor, kaže, neću joj dati da ostane sa Davidom. Ispovest Aleksandre Subotić, David je pravi psiho, uzeo mi je sve pare. Pišu u skandalu da je Marija Kulić oduzela Miljani dete, ali Marija je pričala večeras o tome. Kažu i da Šabanovu udovicu jure zelenaši. Skandal u novom broju donosi šokantnu ispovest žene Andreaninog ljubavnika, kako mi je Čekićka otela muža i uništila 17 godina braka. Svi detalje ljubavnog trougla. Ovo je istina. Kažu da je Karleuša molila majku da ode
kod lekara. Novi skandal je već od sutra u prodavnicama i kioscima. Mi vas podsjećamo da kupite i novi TV Plus za samo 20 dinara. Vlado, hvala ti još jednom. Hvala tebi. Dragi gledalci, iznenadit ćete se. Dve stvari, tri stvari da vam kažem. Prva je da ćete se silno iznenaditi kada čujete koga je to Vlada postavio za novog vođu. Druga stvar koju želim da vam kažem, da sutra pratite obavezno kolege iz premijera Vikend specijala. I treća stvar, a to je ono što jedva čekamo i iščekujemo, nije što sam ja ožirio, nego stvarno će biti totalno ludilo. Ako ste mislili da je ono u Amidži šou samo bilo u Amidži šou, da naše varnice tako izgledaju samo u toj emisiji kod mog dragog kolega Ognjena Amidžića, pa mnogo je žešće u Pinkovim zvezdama. Pinkove zvezde startuju sutra uveče. Da. Bravo. U žiriju su Slobora Danović, Kija Kockar, Žika Todorović, Damir Kandanović i moja malenkost. I ajde, mi smo tu, ali oni koji su najbitniji su svi ti talentovani ljudi koji ne samo da pevaju sada, pa da ti nemaš pojma. Ne, vidio sam ja najavu pre nego što sam išao, ali mi se znao da to tako brzo krenuo, ja da čekam. Biće fantastično. Sutra uveče plakaćete, sigurno, smejaćete se, bit ćete jako iznenađeni onim što ćete vidjeti. Fantastičan šou koji izgleda najbolje na svetu, ja vam garantujem. Toliko od mene za večeras, gledat ćete me i sutra, pa i u ponedeljak ćete me gledati. Lako noći, prijatno.